I pozdrav ljudi, Nugato ovdje i dobrodošli na ovaj izvodu Minecraft Hungry Gamesa. Danas sam prekasno počeo snimati, to je to šta vam imam drugo reći. Šta ima drugo reći, imam učuti speći, šalim se. I dobrodošli ljudi, znači na ovu epizodu Minecraft Hungry Gamesa. Znači malo sam bolestan, ali to nema veze. Pala sam u rupu i to je loše za me. Sort ništa. Znači ljudi, danas imam puno toga za pričat. Zašto nije bilo klipova, to je glavna tema. Zašto nije bilo klipova? Nugato pičko je. Šalim se. Pa klipova nije bilo iz razloga zato što sam bio bolestan, iz razloga zato što nisam imao internet, iz razloga zato što... Ne znam ni ja sam. Imao sam internet to kad sam ga krao od susjeda, ali nije bio dobar, tak da nisam mogao ništa snimat. Ne znam nakon koliko ulazim na Hungry Games i opet ga igram, ali nisam... pičkala materija. Šta ćemo mi ljudi ovdje učiniti? Aha, mi ćemo se progurat poput zmaja. Da, zmaj. Znate li koji zmaj? Šalim se, zašto sam ja ovako ko nešto sam smoren, kao znaš. Nema strila. Nema strula. Ne, pička li ti materina. Ovaj monkey je full, ali ja ću ovo zvati full clean up. Idi u pičku. Okej, šta mi imamo? Šta mi imamo za sebe? A što za tebe? Evo ovako, za ovoga imam jedino smrt, ti ćeš sada biti mrtav. Pa sorry care, ali... Mislim stvarno. Fuck yeah. Crkni u vodi, nemoj se više vratiti. STF u Nugato i... Idi gore armor. Sad je vrijeme za pričat, ovo je bilo napeto. Iron leggings. A ne znam ni ja šta da bacim ovo. Okej. Dobro, pa mislim stvarno. Znači, klipova nije bilo iz razloga zato što sam bio bolestan i nisam imao neta, ali sam napravio nešto, znači, bilo je... daj mi da. Prvo je bilo do njih, ali su oni popravili, ja opet nisam imao neta i onda sam napravio onaj backup. Nadam se da svi znate šta je backup. Onaj backup na kompjuteru, zato što je bilo do mene i sad sam išao, pošto kad sam to napravio, nisam imao, znači, volje za ništa, ali bukvalno. Sad malo, okej. Nisam imao volje za ništa i tako danas sam došao iz škole. Išao sam ispravljat jedinicu. Da igram na toksikoj teksturi, da ne bi bilo. Ovako. Toxic the back. Na toksiku igramo, ali je toksik mašina. Ja se ispričam stvarno ako nekad uvučem, da kažem bale. Ako uvučem šmrklje, pošto sam još uvijek malo bolestan, ali ja vas volim ljudi i zato ja vama snimam klipove. Ok, full smite on diamond sword. Oh yeah. Ovo ćemo vamo.
guy. Hajguj. Ma jesi to ti tamo kod bunara, ha? Ti to meni skrivaš, a? Jedi buranio. Okej. It's time for you, my friend. Ne znam šta je ljudi sa Huahvijem. Huahvi u zadnje vrijeme mrtav. Da kažem mrtav. Ne snima klipove nikako. Bam. Bam, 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 bam. Woo! Bam, nigga is done fucking shitting. Who? Nešto se to meni pričinilo. Oj ljudi, ispričam se za ovaj loš komentar i zato što nemam internet, to je također jedan od problema. Šta ja to tu bacam? Okej. Da. Sad sam malo. Sad se isto malo prije bilo votalo za ovaj Holiday Resort i ja stišćem F11 pošto ne mogu pokrenut snimat sa Frepsom dok ne seri Team of 3. Majku li vam vašu. Kako je skočio njega ko Rambo, ko Aladin. Gledajte sad kad ja tamo dođem. Kad napravimo lom. Jel to Diamond Sword? Svi koji želite Toxic Pack, javite mi se na Faceu da vam dam Toxic Pack. To je bov, bro. Baš tamo jebem ti život. Frajeru, pa leđa čuvaj. Ajoj, jesi glup, joj. Bježi. Yeah, boosting like a pro. Yeah. You touch my tralala. Ništa, I will. Ja ga čekam ovdje. Davno nisam u igru, tako da sam very low, ja mislim. Pošto znate. Come. To je taj Diamond Sword, to je taj pro, pa mislim stvarno, mogo si me jednom pogodit. GG, pa gledaj ti ovaj Diamond Sword. Tako, 2 Diamond Sworda. Kad napravimo, kad dupliramo, imamo čelik. Šalim se. Pun mi je inventor i sranja. Ne razumijem zašto ne kupe u tier 2, ali nema veze. 4 spectating. Samo da pobacam ovaj vamo. Stvuri. Jebote, ja mislio lik full iron, ovca. Ovca. 3 diamonda, još nam jedan fali light. Ajde, istrošit će mi se. Brže. Da vidimo, ko se tu sve najlazi. Ajoj, ovaj će me ubiti, ja sam gotov. GG, šalim se. Bam. 2. Gledajte sad ovo. Pa, frajeru, leđa. Bam. GG. I to bi bilo to, ljudi, od ove nove epizode Minecraft Hungry Gamesa sa low, ajmo reći, komentarijem. I sa 50 FPS-a, to je dobro, jedino. U ovoj epizodi, ako vam svidjela ova nova epizoda Minecraft Hungry Gamesa, palite like, komentar, subscribe, šta god vi želite. To bi bilo to i pozdrav!